Pa zar ovde da šljakaš, a? A gde bi ti dao šljaka? Dobar dan. Izvolite. Imate tu mustru, pa izvolite pogledajte. Šta mrsiš ti ovde? Ne mrsim ništa, došao sam da... Šta znaš? Ma on je Ćale došao kod mene. Došao je tu gura na neki fakultet, jeli? Ma jo. Šta je ok? Ovo se folirati, ovde od toga nema ništa, znate? Ovo je gosin Žika Kašiće iz Malog Mokrog Luga. Hoće da napravi za sebe jedan lep mauzolej, jel tako? Tako je. Sine, idi uzmi katalog i odvedi gosin Žiku, neka pogleda tamo i neka to odabere. Ajde. Pauza za užinu! I da mi se čistiš odavde. I ti više nisam vidio ovde. Što, gospodin Macola, pa došao sam da vidim školskog druga. Koje bre škole, koji drugovi? On je te škole odavno završio. Vidim. I to je sramota, mogu da vam kažem. Ko je? Pa to da najbolji matematičar naše generacije tuca kamen. A šta bi trebao tuca? Pa znate vi, jeste svesni da vaš sin može da bude drugi Tesla? Pa šta će nam drugi test? Mi ni onog prvog nismo iskoristili. Evo, meni stoji mašina ovde 3,5 sata, nema struje, pa šta i da dođe Tesla ne može da pomogne ništa. Mi smo, sinoče, sve izmislili, a nam ništa ne funkcioniše. Tačno. A zašto je to tako? Zato što upropašćavamo mlade talente. Pa kako vi mislite da se izvučete iz ove krize sa takvom kadrovskom politikom, a? Ja iz krize? Da. Kad nam najbolji tuca kamena, najgori ide dalje. Pa šta bi ti? Kako šta bi? Evo ja recimo. Ja sam bio najgori u našoj generaciji. To znamo. Ja sad ću da studiram filozofski fakultet. Da. Ala ti vera. Bravo. Samo ti filozofiraj, ali da znaš da kod mene krize nema. Gospodin je odabrao. Jel? Koji model? Evo ovaj, da pogledam. O, bravo, pa to je Tutankamon. Tutankamon, da. To je pravi model za vas. Prava dimenzija i noseća ideja. Odlično. Idi sad, gospodinu, tamo i potpiši ugovor za Tutankamon, jel tako? I sad ću ja da dođem. Ajde. Izvolite unutra. Sačekaj. Čekam, odi vam. Šta on ima da čekam? Nema tu stajanja. Čale, to mi je drug je. Dođi vam. Slušaj, idi sa mušterijom i potpiši ugovor, ponudi ga pićem i uzimuje do 100 miliona akontacije. Ajde. A? To je moja škola više matematike. Ako će jedan pristojno da živi, mora bar dvojicu dnevno da ukopa. To je filozofija. Tako je. I zato ja nisam u krizi. Baš vas posmatram nešto, gospodin Macola, i mislim se, vi svakog posmatrate kao svoju potencijalnu mušteriju, pa čak i mene, a? Pa normalno. Na zapadu se to kaže profesionalac. Zato oni idu napred. Svako gleda svoj posao. Tako je, samo vidite, možda sam ja ovdje u nekom drugom svojstvu. U kom? Pa recimo kao vaš dužnik. Kako? Jeli, molim te? Je to sve? Sve. Znao sam. I rekao je, on će to da ti donese. Šta je rekao? Slobodan će to da ti vrati. Ozbiljno. A šta je, da pričaš nešto? A o tebi je mnogo pričao i mnogo te voleo. Priča onako nešto nevezano, da ga ne zaboravite i tako. Da, Neću da brojim. Tu je sve. Priznanica. Aha. Čekaj. Evo. Evo, vera. No. Gotova je pauza! Ajde, živeo. Ajde, živim. I ako rikneš tamo na toj tvojoj filozofiji, dođi kod mene da radiš, imaš dobru ruku.